A ukoliko već niste, poslednja je prilika da nabavite jaja koja će krasiti vašu uskršnju trpezu. Cene variraju u zavisnosti od mesta i objekta gde ih kupujete. Šta sve utiče na cenu jaja, kakva je situacija na našem tržištu, a kakva u regionu, to ćemo saznati od Aleksandra Nikolića iz Zajednice živinara Srbije, koji je ovoga jutra naš gost. Pa dobro vam jutro i dobro nam došli. Bolje vas našao. I da čujemo pred Uskrs koliko se promenila cena jaja. Ja sam se iznenadila kada su mi rekli da su pojeftinila. Pa da, ovo je neki period godine, to jest godina kada je Uskrs jako blizu vezan za prvomajske praznike i to se i očekivalo da će narod vezati odmore i otići van zemlje, što generalno utiče i na potrošnju jaja. Ali ako analiziramo i prethodni period, već oko nove godine se videlo da je malo hiperprodukcija veća što se tiče proizvodnje u odnosu na potrošnju i mi već par meseci unazad imamo kontinuirano pad cena. Šta sve utiče na cenu jaja? Pa surovi zakon ekonomije isključivo ponude i tražnje. Ljude, kad slušamo, misle da to neko može da izmanipuliše, da sam određuje, ali isključivo je to zakon ponude i tražnje. Ukoliko imate viškove u svojim magacinima, logično je da dolazi do pojeftinjenja, jer jaja su specifična, rok trajanja je nekih 28 dana i vi nemate mogućnost da njih lagerujete ne znam koliko, nego jednostavno ste prinuđeni u takvim situacijama da utičete na smanjenje cena. Da li je to razlog i variranje cena na pijacama? Pa svakako, na pijacama se najbrže to oseti, zato što, kao i skok cena, zato što su to mali potrošači, to jest mali kupci, gde čim se oseti da će skočiti cena, oni prvi budu ili ugroženi ili prvi osete da će pasti cena, pa onda izađu sa nižim cenama, dok u trgovinskim lancima ipak treba neko vreme da se organizuje poskupljenje, to je pojeftinjenje. E, gospodine Nikolić, upravo su trgovinski lanci postali veoma konkurentni i jedni drugima i ostalim prodavcima jaja kada je cena jaja u pitanju. Da li možda tu postoji još jedna stvar, a to je mamac da privuku kupce da dođu baš u njihov trgovinski lanac pa da onda pored kupovine jaja obave i neku veću kupovinu? Da, ove godine nisu morali previše da se muče zato što otprilike cena jaja je takva. Ali neverovatno kako oni uspeju i u trenucima kad ne postoje velike zalihe da organizuju akcije koje su, na primjer, ispod prodajnih cena, veleprodajnih cena, a to je sigurno razlog taj da privuku kupce za ostale namirnice. I da krenemo sada od početka, a početak je živinarstvo, da nam kažete kakva je situacija sa živinarstvom u Srbiji. Živinarstvo u Srbiji, imao sam prilike stvarno da obiđem jako puno farmera širom Evrope. Mislim da je izuzetno kvalitetno po pitanju namirnice i što se tiče naših potrošača. Znači, jaje je jedno od savršenih nutritivnih proizvoda koje nije konzervirano, ne koriste se neki emulgatori itd. I sadašnja cena jaja jako će biti dobra za narod, zato što vi za bukvalno 50 centi ćete dobiti 4 jajeta. Za te pare ne možete ni pola paštete da kupite. Imate jedan savršen obrok za jako male pare i to će trajati sigurno neki period. Ako analiziramo situaciju, nakon COVID-a došlo je do toga da su fondovi počeli da trguju sa žitaricama, jer je to berzanska roba, i automatski je nastao manjak žitarica, jer su svi nekako novac da ne bi izgubio vrednost od hiperinflacije, usmeravali u nešto što je opipljivo, a to su bile žitarice.
I onda ta cena koja je, ta iskok cene koji je prouzrokovan nije bio u skladu sa dinamikom proizvodnje u stočarstvu i došlo je do izuzetno velikog skoka jer je bilo neisplativo da više proizvodite bilo šta u stočarstvu, a da plaćate te cene žitarica. I kakva je sada situacija, kakav je potencijal živinarstva? Sad se to obrnulo i sad je došlo do smanjenja cena žitarica. Ja očekujem da će generalno svi poljoprivredni proizvodi vremenom početi da dolaze u neku normalu, jer imamo zabeležen rast svega u proteklom periodu. Naravno, sve to mogu da poremete bolesti poput svinjske kuge ili ptičijeg gripa. Imali smo ga dve godine i traje. I onda nastaje taj disbalans kad ne možemo da utičemo na cenu. Ajde vidimo zaštita živine upravo od tih potencijalnih epidemija, bolesti, koliko smo tu stabilni? Koliko možemo da budemo zapravo, koliko je stvar i nepredvidivosti i nekih faktora na koje ne možete da utičete? Pa farme kao farme su u standardu Evropske unije, pogotovo ti obogaćeni alternativni sistemi. Oni su skroz usklađeni sa svim standardima Evropske unije i biosigurnosne mere na farmama su sigurno na visokom nivou. Tu ne trebamo da se brinemo. Ono što bi apelovao i zašto se mi kao zajednica borimo jeste da se postigne neko usaglašavanje tih propisa o zaraznim bolestima sa Evropskom unijom, jer ja stvarno verujem da je potencijal naše proizvodnje dosta bolji od zemalja u regionu. Ne bih nikog sada da kritikujem, ali ja verujem da naši proizvođači su dosta konkurentni i neki cilj, moj viđenje je da mi u letnjem periodu samo treba da dobijemo izvoz na grčko tržište ili hrvatsko tržište i da se neće pojavljivati neki veliki viškovi, a da možemo da se bavimo izvozom. Sigurno je potencijal ove živinarstva jako veliki. To mi još recite za kraj, kakva je u ovom trenutku situacija? Da li su sva jaja na našem tržištu od domaćih proizvođača ili ima i uvoznih i da li mi izvozimo i gde? Pa u prilog baš prethodnom komentaru je dokaz da jako retko se uvoze jaja u Srbiju, skoro nikada, sem prerađevina od jaja, pričamo jaja u prahu koje se koriste za druge stvari, ali generalno nemate uvoz jaja i na našem tržištu su sva jaja proizvedena u Srbiji, što govori da smo izuzetno konkurentni u odnosu na ceo region, čim nikada niko ne dođe sa pokušajem da uveze. A mi izvozimo jaja od Albanije, Crne Gore, Bosne i Makedonije, naravno. Hvala veliko što ste izdvojili vreme sada kada je gužva, kada imate mnogo posla u ovom periodu i bili gosti jutarnjeg programa. Puno hvala vam.